Zbog solidne cene pšenice jesenas je zasnovano više površina pod hlebnim žitom u Srbiji. To je rekli bi dobra vest, međutim do žetve ima još puno iskušenja u ovoj ratarskoj proizvodnji. Snežni pokrivač je u vreme niskih temperatura doprinao očuvanju bokora, ali i boljem vodnom režimu za proleće. Se čulo ono, s obzirom da smo imali, evo da kažemo, zadnjih desetak dana konstantan minus, pogotovo u noćni, evo jutro si bilo -9, da li ima negde oštećenja pšenice, s obzirom da nije ispod snega? Ranije godine kad smo imali snežni pokrivač nismo brinuli oko toga, jer sneg opet ne dozvoljava taj aktivan minus da oprlji pšenicu. Ovo nisu bili nekad toliko jaki mrazevi, tako da nema oštećenja. Malo ima nekog žutila kod ječma, ali generalno nema oštećenja od mraza. Jer prilično su blagi mrazevi, tako da to ništa ne smeta. U dosta dobroj kondiciji pšenica ove godine. Da li će faliti vlage? Imali smo dva puta padavine. Pa to ćemo vidjeti, verovatno će da fali, mislim, i za te prolećne kulture, posle, jer to je sad najbitnije, malo da ima više vlage tokom zime, da se nakupi za taj sušni period. Ali vidjet ćemo, još je zima pred nama, pa možda i bude malo vlage više. Žutilo, šta fali? Da li je nedostatak nekog elementa? Ne, ovo kod ječma što se javlja, to će vremenom da se izgubi, to je malo oštećenje od mraza, znači, ali svakako je preporuka čim bude tamo polovina februara da se uđe sa prihranom, da se pomogne pšenici, ječmu i ostali kultura. Prema njegovom mišljenju treba uzorkovati zemljište na sadržaj nitratnog azota i početi pripremu za prihranjivanje useva, nabaviti azotna đubriva i sve pripremiti do polovine februara kada bi trebalo da počnemo sa prihranom. Kada je pravo vreme i sa čime da prihrane naši poljoprivredni proizvođači pšenicu, sa čime ječ? Pa pravo vreme je negde druga polovina februara, zavisno od stanja useva i vremenskih uslova. Također i od vremenskih uslov kako budu javljali, ako bude malo hladnije vreme i nešto, može da se krene sa urejom, a posle u drugoj prihrani da se ide sa nekim kanom ili janom. Postoji podatak preko 10, ispod 10 stepeni, zašto je bitno ne bacati ureju po nekim lošim vremenskim uslovima? Pa bitno je zbog temperature, jer sve preko 10 stepeni temperature dolazi do gubitaka kod ureje. Tako da ako je neka niža temperatura, svakako je preporuka ako zemljišni uslovi dozvoljavaju da se ide sa urejom, jer je jeftiniji izvor azota. Tako da malo da gledamo i na budžet poljoprivrednika. Prinos pšenice po oceni stručnjaka u slučaju da se ne prihrani može biti manji i više od 50%. Ne bi bilo dobro usevu ne dati hraniva, ali će finansije odlučiti u kojoj meri. Od agrotehnike Baška i od prirode zavisit će prinos koji je osnovni motiv bavljenja ovim poslom. Koliko bi to trebalo hektaru prihraniti? Koliko kilogram? Pa to sve zavisi opet od stanja i useva i od zemljišta, ali u tim nekim prvim rokovima to je nekih 120 kilograma, možda ureje u prvom bacanju, da kažem, a u drugom posle još toliko, recimo, kana ili jana. Da to bude neki 250 do 300 kg đubriva ukupno. Gde imamo još dosta aktivnih rupa, šta je vaša preporuka? Pa preporuka je svakako gde se uoči, znači, značajnije prisutnost tih rupa, znači da se ide sa tim registrovanim preparatima za suzbijanje glodara, 5 do 10 g po aktivnoj rupi, gde je isto bitno da se posle tog da se zatrpite aktivne rupe, da ne bi došao u kontakt sa pticama i divnim životinjama, da ne bi dolazilo do trovanja. Poljoprivredne apoteke čini se solidno snabdevene, nestašice nema. Čak i paleta đubriva šarolika, ali je, kako kažu apotekari, kupovina zbog cene prilično opala. Ohrabruje da za sada nema evidentiranih štetočina ni pojave bolesti, mada do žetve prestoji dugo proleće, koje nije baš uvek bilo naklonjeno našim poljoprivrednicima.